Eto, dragi, znači, moja supruga je odlično napravila intervju sa mladim doktoricom Sana Delikates. Ponosan sam na svoju suprugu, jer svaki put napravi sve bolji i bolji intervju, ono, iznenađuje me sa svojom umjetnošću. Ajmo, Japanci, mahnite se. Tako da, da. Naše drugo odredište... Ko? Pazi, on je svoje rekao. Ne znam. Mogu je proći, ali je to. Ima sad novog vlasnika, pa neka. Naša druga destinacija je... Papir. Zlatarna. Tamo nećemo ni snimiti, ne. Da. Samo objekt pod jazerom, pa ne snimiti. Ma, i nemamo kaj, vidjet će se. Ja ću snimit kad dođu prsteni. Da, idemo samo dogovoriti da pošalju na internet prstena, da. I drugo ništa. I to je to, platit. Dakle, ovdje smo se ipak priključili za srebro. Pa možda bude neki popust, pa ih i mrkne. Ne znam. Vidjet ću. Sad ćemo vidjeti. Pa vidjet ćemo. Znaš da je u Pahiru uvijek te iznenada. Da, jer je rekla da ni oni ne znaju dok ujutro ne dobiju mail. Tako da, eto. A čuj, tako ti je kako je. Što kaže moja mama? Nakupi se, sine, nakupi se. A je, pa uvijek se nakupi. Da. Obično je kupovanje u dućanu, pa se nakupi. Pa da. Se ispod 100 eura ne izađe. Je. Ako kupuješ malo više. Je. Ako radiš mjesečnu nabavu. Je. Tako. Sada je zibrano. Tako da ono. Ali zato će biti velika isplata, ajde gura ima. Zato će na našem dragom kanalu biti velika isplata kad se vidi gdje smo sve bili i sad smo sve radili. Tak da ono. A sad nemamo kaj. Mi ćemo... Sad te prstom ne riješimo. Da. Ja bi trebao ići taj papir onda uzeti. Jer znam da će me ovaj trošit. Neću ga imat dovoljno. I ona je jedine. Stvarno. Stvarno nekim dijelovima sam... Ono... Ne, da li mi tako ispalo da ima. Ne znam. I tako. Ali dobro, imat ćemo video snimku. Sve ćemo snimat. I tako. Eto ga. Moram otići. Do makro-mikro mislim da su tamo najjeftiniji, pa ću onda otići tamo ovaj po papir. Moram samo na internet znači kako se zove printer, da me se ne bi zeznulo. I sad je to. Tako da ono. I to onda riješimo. Joj, tebi sandale, Isuse. I cipele. Sad ti, evo se, tu. Da, tu smo. Prelazati, vidimo se. Eto, dragi naši, bili smo u Pahiru, međutim... Gospođa koja je bila, bila je voditeljica. Da, i ona je popodne i sad jednostavno malo nam ruše plan jer imamo i goljak popodne i svašta nešto, mali će biti full nervozan. I htio sam to spojiti sve pametno s korisnim, ne mogu stvarno više po tom gradu lunjati,
ono, mi smo praktički manje više po gradu uopće namirujemo. Da, znam. I ako se danas to riješi, dobro, ako ne, otiće se u drugu ovu. I uzet će se prsten i ovo. To je to što hoćeš. Jer ovo je sad krenuo. Možda bi najbolje bilo da to i otkažemo. Ima, pa ne možemo čekati, nemamo na pola dva vremena, pa dićemo. Moramo ne, idemo sad po papir, idemo ovo uzeti od delikatese, odnijeti to doma i gotovo. I onda ne znam šta ću napraviti. I onda će lijepo reći da sam radi nje morao izaći u grad. I zdravo. I boli me briga, sad će mi morat se dat malo bolje, malo bolje cijenu. No čekaj, tu ne mremo. Čekaj, kak da ja dođem, aha, mogu tu. Krivo sam skrenio, idem do Petrinjske. I gotovo. I onda će lijepo ženski reći, nemojte se ljutit, ja sam sad radi vas, izašao u grad. Gotovo. Sve sam ujutro obavio što sam trebao, jedino sam vidjet skočio. Nema da stalno ići po gradu ko pijano sad. Pa već sve i na Facebooku, već i ljudi na YouTubeu stalno smo po gradu. Ko gomjara. Gdje ćemo sad mi biti do pola dva? Ne moramo mi biti do pola dva, idem samo papir na ovoj strani kupit, da ne ulazim više u Petrinjsku i idemo doma. Kod malo. Kod Ivana idem doma i gotovo ću sam. I onda će reći, ja sam dva puta na sam trgu. Jedno sam imao da nju ne mre ni nazad, ni. To ono, fikirao. Joj, moj Bože. Jednostavno. I onda ću se ja tu popodne po ovaj gužvetini vući, samo za nju. A sad je koliko? 11, meni se čini da sam vidio. Ono. Šta nije rekao onda? 12.00. To je sat. Sat i 30. Bože moj. Prijem tu Petrinjsku po taj papir za printer kad me ova sad izvlači za svoje pozivnice. Zahvalnice. Da. Zahvalnice na tim cijelu. Sad ono. Nek je Bogu prosti. Ne pušta se od toga i ono. I ne.
Ajde, makni se. Čekaj, tu se ide u Petrinjsku. Tako da... Sve hoćeš dobro napraviti, onda imaš toliko rupetinu, ne znam. Ovo da mi je malo reći, dođite na večer sutra popodne i gotovo. Možda ćemo tu u Medici. Ja sam gospodine i gospođe sutra popodne, pa dođite popodne i gotovo. Da. A ja skužila ono kako se mijenjaju smjene, da mijenja smjenu ono. Jutro popodne, dobro. Da. Hajde, bit će. Ja ne znam, stvarno ono... Mogla reći, ja sam popodne, tražite mene kad dođete. Ili mogla je reći. To ja ću reći kolegici koja je jutro da. Glavna. I ona će vam... I ona će vam sve znati objasniti. Pa sa zaručničkim prstenom nije uopće bilo takvih problema. Došli smo, kupili smo i gotovo. A toliko cirkusirati. Da, ljudi, mi smo u Petrinjskoj. Idemo povijećati kuti o čemu vam stalno pričam, jer da. Kuma je stisnula gas, ona hoće zahvalnice. I dan prije se moramo srediti i hodat, bavuljat po maksimu. Eto, kratko i jasno. Ja ne mislim uništavati cipara i gotovo. Tako da. A po maksimu je prašina. A ne, ne mislim nije. Ja ne mislim uništavati cipele. Sad kad kupim cipele, ja mislim na vjenčanje donješ čiste cipele u crkvu. Da. I gotovo. A ne pune prašine. Ja se ne mislim ne. Po Maksimiru i slikati. To da službeni fotograf zatraži od nas, to je druga stvar. Ili drobi ili ovaj. Ja, ništa. Ona će, da, ona će ti udat pati slobodan dan. To te ja pitam. Ti Marina možeš uzeti što hoćeš. A ja ne mislim da udat po Maksimiru. A Boga mi nije, dan pre to. Pred svatbu. Mi moramo još otići na frizuru, no. To jest ja, tebe ošišaju samo i to je to, no. A ja moram i na frizuru otići, možda ćemo još nešto. Ja ne mogu. Ja se ne mislim s njim gombati. Ja ne stignem. Pa ne stignem nije. Ja se tu moramo paziti. Gdje? Mislim da je tamo kroz drugo križenje. Makro, mikro. Ono. Ja jednostavno mi fizički. Ne, ona sad. Pa iduću neku sliku i zdravo. Ja ću napraviti foto sreće na Zrinjem. Pa slika ćemo... Pazi, imat ćemo profesionalnog fotografa. Slika će nas sigurno... Je, ali kada ona hoće to u onaj vrak staviti. U zahvalnicu. E, pa nek se slika. Onda će još više platiti. Ne, da ja isprintam sliku, zato idemo po papir. A, ja ne ga kompletiraš stvari. E, pa kažu. To... Zato ti sad... Dobro, da ne zapne još da on uhalja. Zato ti... Poslala sliku. Zato ti govorim da je zapela za moj printer, a ja imam zadnjih možda 20-ak onih za isprintat podsjetnice. Kužiš, o tome se radi. Ma pun mi je kufer svega. Ne, mi smo jednostavno trebali čekat da kumovi dođu naši. Sa godišnjeg i onda... Da, oni će dolaze 20, ne bi niš stigli riješiti godinu. Dobro, ono što mi možemo, mi možemo... Pitaće nas sigurno što ste riješili da još mi vam pomognemo ako što treba.
Pa čuj, kumovi su kumovi, brate. Znam, ribice, znam. Sve je to meni jasno. Pitaće nas sigurno šta ste riješili i da, da vam ako trebate šta pomognem. Kud vas odvesti nešto napre... Da, vjerojatno će to... Trebali bi se onda, znaš da se kod ove mora i, šar, i ranije naručiti, znaš da uvijek ima gužbe. Ako misliš da ide... Ako ne, tražit ću drugu. Ali svugdje se moraš naručiti ranije. Kod svoje ove možeš, kad god one ima slobodno. Ali ako frizuru radi, pa frizuru. A šta je, kako će frizuru raditi, kad imam kratku kosu? Da. Kada imam kosu, samo me... Do guzice. Da. To ono, malo skrati, ako treba skrati vrhove, a ne treba točiti vrhove, ništa. Opere mi kosu i na... sa fenom osjećam. Da. Da. Uvijedite frizuru. Da. Ja mislim to ćemo baviti, ova cane pokupiti i sad ću sada ja radim. A ništa. Znam da je malo pobrkano sve, ali ha, nekako moramo. Zašto mi da kažem, znate šta, ja nemam, ja vremena, čula je da moram otkazati goljak da možem ovo. Ali ovo ću reći, mi smo goljak otkazali radi vas. Jer kad trenemo rješavati prsten, ne mogu ići dva dana za redom. Gotovo, bolim više blizu. Možeš biti dobar, hoćeš. Šta, vidjet ću da smo se... Onda bomo biti malo za zajedno. Lijepo ćemo mi ići od jednog zatarna. Prahir je prahir. Ali ima zatarna, hvala Bogu drugi. Da, nije... samo di. I kako se? Evo ti za par. Možemo tu na vas. I gotovo. Samo kad bi... Pa nam je ili onaj Viko. Nije Viko već, nije. Tvoja mama već je bila. Da, kažem ti, da ga ima tu. Kažem ti, da ga ima tu. I tu negdje mora biti. Meni se čini. I... To se sjećam. Dok je bila preko puta. Ja ne znam, sad tu negdje mora biti. Ali nisam ga valjda prošao poradi. Ovaj. Negdje mora biti. Gdje mako misli? Kaj bi ga ja prešao? Kaj bi ga ja prešao? Joj, Marina, Marina. Ja mislim da on tu negdje. Kaj bi se on iselio van. Samo sam još on treba da se iseli i onda smo u super poziciji. Onda ne znam. Da me nemaju da frkava da se oni sele da ti nekaj drugo, mislim da on tu bio. Mislim da on bio tu. I moji ljudeki, ovo vam je cirkus za nas. Šta god da ćemo napraviti, ne mremo. Sad se moramo prestrojiti. Jaj, moj Bož. Pa dobro, šta je tu, sad ne možemo... Papiri ne. Trebaju, ah. A trebali bi nam i ovak i onak. Dobro, samo bi ih mogli naručiti zbog. Da.
A isto moraš platiti, ali ne mreš, ako ću ići na rate ili nešto, uđiš. Tako da... Tako da... Joj, mene, dragi Bože, što se može? Ne znam. Ne znam, ja ću se kažem. Ništa. I onda je to. Danas kaj god hoćeš napravit, ne mreš. I to se onda toliko po danu izgubi da je to nevjerojatno. I onda kad me neko pita... Ovo nam je sad bezvezni trošak upao. Ha? Ovo nam je ovaj papir... Pa dobro, gle, ali morala bi ga kupit. I ovak je... Pa dobro, i ovak je onak, ali danas... Kad ne treba bezvezni nam je trošak upao, mogli smo samo negdje sa strane u hladu sjeti i sad čekat ovu da dođe na posao i vratit se i gotovo. Ma joj, ne znam. Ako ne, onda ćemo u drugu zlatarnu otići pitati. Gotovo, ovo nema smisla ovako. Ne, oni su neorganizirani, to je... Vidite, da mi reći vama je danas... Vama je kao sutra zadnji termin da prejavimo. Da. Da platite prsni za naravno. Ne, ja ću lijepo reći, bio sam tu. Nije vas bilo, ja sam vas utvrtao u plan. Niko mi nije rekao kad radite, pa sad ne znam što radite. Sad nek da za 200 eura zlatno i zdravo. Jer on mislim, nije rekla ovo ono, nego petak i zadnji dan, ne. Ne znam šta bi čovjek... Ne znam šta bi čovjek... Više rekao. To ti je ono koje su odgovarali već prije. Zato se sve radi godinu dana unaprijed. Dok se takve događaje... Ne, nego je trebala lijepo doći naša kuma, Marina i pomoć. Ona na mene drma sa svojim zahvalnicama, kužiš. Ali stalno neki bog. I šta će biti? Stvarno ono... Meni je teško kad mi neko lupa gas. Ono, i znam da će mi reći, čuj, ali ti nisi s ničim zadovoljno. Jesam. Meni se zahvalnica nepotrebna. Ali da će i tekst napraviti, možda i napravila to. Tako da u nekim stvarima sam ja nula bodova. Mjesto da je to napravo... Ne hoćeš, onda kaži, čuj, ja ću vam pomoć to i to, to i to, nego ona nije mi ne pitala, čuj, jel hoćeš zahvalnica? Von, idemo raditi zahvalnica. Ti se moraš sa mladencima konzultirati. Da. A ne, ono. Ja nisam uopće za zahvalnice. Znao sam da je to samo vjenčanje i ono, evo ih tamo. Tako da ono, i onda mi dođe i... Da.
cesta jebao sve. Tako je. Eto ljudi, tu se odvajamo i vidimo se u čem videu. Eto, dragi naši, opet nas dogovorili smo, morali smo naručiti papir jer ga nema. Nema ga. A dobro, to će najbrže ponedjeljak, to sam i mislila da će biti ponedjeljak. Danas je petak pa i ne mogu. To mi je jasno. Da, to je u ponedjeljak i to moram još provjeriti. Idemo u McDonald's, poslije McDonald'sa ćemo pokupiti od ove... Otići ćemo opet do Sane da to sve dignemo i onda idemo u Zlatarnicu i idemo našoj kućici i to je to. Idemo po malca i onda ćemo već biti. Ili da idemo u McDonald's pa da pokupimo to, da negdje prezentiramo, negdje recimo tipa tamo gdje smo radili McDonald's, pa da kad se vraćamo da stanemo ili šta. Pa da to prezentiramo i onda riješimo video na taj način. Ne, pitam te, da sad znam gdje i kako stojimo. Ali Sana, ako se skumo se unutra, to ti je moguće pokvarljiva, to ne znam koliko ti je pametno, pa sud zubio. A dobro, onda ništa, onda dragamo. Da, sačekamo ovo, pa odemo tam to, razriježimo s prstenima, onda dignemo paket, odemo negdje to. Ne znam da ne bi oni otišli, ne znam da kad su. Znači. A ništa, onda idemo dignet paket, pa riješimo, pa kad stignemo snimiti. Kad stignemo snimiti prezentaciju, stignemo, a ovo ćemo danas, kad je sve tako ispalo. Ne, ja ću sad na godinu tražiti, nemojte mi tako kasno popodne davati, ako može do 10 do 11 sati može, ako ne taj tjedan izbacite i gotovo. Ovo je... Rušio. Ovo nema smisla, pa reći ću, mi smo na drugom dijelu grada. Ma to ti nije briga. Ovdje idemo tu. Ako kaže, nema više za vas termina, još bolje. Ja ću reći. Ko šta vas? Ne, ja ću reći, gospođi. Ne, pa ne možemo, dijete mučimo, bez veze. Njemu nisu možda problem vježbe, ali njemu je muka ovaj dolazak. Ma, ko da to ne razumije, ajde molite. Nismo na Bukovcu. Nemamo auta, nemamo ničega. Ma, to ti nju ne dira. Znaš gdje možemo po putu stati? Stajmo u Markićevu. Mi mikrofone imamo. Možemo, da. Tamo je javno svi vidi pa gledaj. A ne gledaj, baš mislim. Polako, znaš da je rizom. Da. Ne znam. Stvarno, ono. Hoćeš sve. Moram pozoriti, kad bi ostali do, ajmo reći, do 5 sati doma, u 4 sata bi krenili, da 5 bi došli do trga, pokupili prvo, to jest vratili i krenuli dalje prema Skoljaku. Ovak sad se rasteže bezvezno. Ma. Ej. Ovo je bezvezno mučenje. Ne, ja ću reći, bili smo jutro, nije vas bilo, i bili smo u gradu, čekali vas. E pa sad, ili uzimamo prstine ili da idem dalje. Mislim ono, bezobrazno. Ono je uopće... Znam da su dva prstena u igri. Znam da se rade izmjere. Znam da sve. Ali ovo nije u redu, mogli ste kolegici reći. Taj prsten je u pitanju, po tim i tim brojem i nek
šifru ukucao u mobitel i gotovo. Bože, u kompjuter i gotovo. Da. Ma, mogli smo ga rezervirati. I po rezervaciji bi vidio. Da. Aj, mi smo malo. Još mi te polako na živce. Ne možeš tako. Ne. Razglašeno se i vukulo svi. Da, gdje god stignu. Gdje god stignu. I onda se neko ljuti na nas. A nemoj biti tužna, da. Nas mi su kamer. Ma nisam tužna, nek sam ljuta. Tim bolje. Ljuta sam što je nepošteno, nije u redu, mogla da reći, ja sam na večer ili ja sam u popodnevoj smjeni, dođite sutra oko 4 sata k meni i riješit ćemo sve. Da. A čuj. To sad moramo bez veze dupli trošak si raditi što nam nije potrebno. A trebamo još cipele kupiti, trebamo još buket kupiti, trebamo... Ak ne bude dala popust, sad ću reći dajte sredite mi neki popust. Evo vam kartice, sredimo, to tako i gotovo. A, valjda ću ovdje pričamo o popustima. Zato je rekla što je voditeljica. Voditeljici se obrazi. Jer ona kao voditeljica može dati. Ja mislim, ili nešto više, ili nešto manje. Da. Ja mislim da ona nije voditeljica nego direktorica. I to. Ova što nas je neki dan primila. E, to ti ja mislim to. Ne. Pa neću ništa komplicirati, nek se to riješi samo. Nek se samo to riješi i gotovo. Joj, znaš šta? Malo mi da živci ide. Ajde i meni, šta sad radim? Šta da ja radim? Znači. Pa dobro, baka zna da je... Pa znam, da. Ali da zna da imamo prazninu, e, tu bih mogu. Pa šta čekate? Pa ovo, pa ono i... Pa ljuta sam, ja ne bi bilo čudo da bude ona Vika. Ma najbolje bi bila da odemo u Viko, Viko. Ne, znaš šta ću ja čovjek? Ja sam tu bio kolegica na Sviđu, sad morate dati popust, kak god na timu. Ja živim na Bukovcu i to sve ja ne mogu trčati samo. Ja hoću i odmah u sebi. Ako niste u stanju voditi svoj biznis, žao. Reći ću, bila vam je kolegica, mogli ste reći, on imao mu petak, dole, bez pardona ću, ako nije krenu. Bez pardona će to njoj krenuti. Pa nek kamere snimaju, pa nek se dan sutra to pogleda. Pa nisi ništa pivali. Pa nisam, ali ono. Nismo pivali, ne, jučer smo pivali. Prekičar. Ili jučer, ja. Ne, mislim da je jučer. Kad kaže u petak vam je, mislim da smo jučer. Mi ja vratili, ne znam. Više smo u šetnju, manje snali. Joj, da, jučer smo fulali dan. Ne, fulali smo dan, ali nismo jučer mi bili, mama je bila jučer. Mi smo bili, znaš ono najveće, da smo išli Robiju reći za fotograf. Znaš što, da smo, da me je zezo za Ognjina. Ajde, kjaču.
Tak, da, ono. A nije, pa ja ću je reći lijepo. Tak da, nije u redu, trebala je reći i to je to. Reći ću, ja mislim da je ovo zadnja kupnja kod vas, da ćemo morat, ako će se što malo kupovat, to će ću drugu zlatarnu. Gotovo. A ne, ono, držite. Eto nas ljudi, pomalo stižemo u McDonald's. Pauza. Pokupit ćemo ovo sana delikates. I za nas i za mamu. I ovaj što sam htio reći. Da. I onda idemo doma. Tako da, ono. Ne znam šta bi više rekao. Znači mi malo... Da. Ljudi, vidimo se u idućem videu. Eto, dragi naši, mi smo gotovi s pauzom. I... Zapravo za čekanje. Za čekanje. Nije to bila službena pauza, to je bila čekanje da dođe gospođa. Da, koja je... Sad ćemo vidjeti sada. Sad idemo do sane pokupiti naše poklon pakete i za mamu, za poklon paket sam mamu, za mamu složio ja, jer najvjerojatnije ona ne bude išla, pa eto da ima i ona, tako da to smo riješili na taj način, da. I ovo je dobro, da ovo tako boli užasno tog vremena, da. I to te cijele zbrke. Je, to ti radi. Složiš jedno, drugo ti spadne i to je... I onda ti mene neke pričaš. Ja inače, zato ti ja kažem, ja nemam plan. Jer složiš jedno... Ispadne drugo. Da. A oni isto ne znaju komunicirat i onda što? A sad će baš namjerno puknut u glavu, reći ću. Nažalost, mi smo vas čekali. Čekali smo vas. I tu smo šetali po gradu, i zjake prodavali. I bez ovdje trošili novac. Ne, neću reći da nisam bio u McDonald'su, nego zjake i šetali smo da vi izrađete. Eto, ljudaki, odjavljujemo se. Vidimo se u drugom dijelu. Dragi ljudi, neću protiv Sane niš govorit, jer je žena dala intervju. Ali... Organizacija je nula bodova. Idemo sad pa ćemo se opet vratit. A pisat će direktorici, pisat će im na mail, tako da... Da, na trebali smo, mi smo krivi, mi smo trebali sve pokupiti. I otići doma, i ove nagaziti u ovom... Ovo je danas ludnica. Pa ovo ne znaš ko koga... Ne znam što. Ja bez paketa ne idem. Pa nećeš ići, ne idem nijem.
A ako ga je dala, onda će neko sutra ide u Koprivnicu. Nećeš ići bez paketa, niko nije rekao da ćeš ići. Neću ići nije. Ja sam kriv, treba sam odmah sve pokupiti i otići doma. Ovo je sve ludilo. Ovo je sve ludilo. Ja mislim da to poklon paket misli da se kupi i onda tako složi. A ne poklon paket da stavi. Ma dobivali se. Samo ne znam šta on izgleda. Kužiš. Ja ću im to raditi, ako ne, ide kombi za Koprivnicu. Gotovo. Ovo je sve ludo, ovo je sve, ono, niko niš ne zna. Ono. Ne moraš ti, dobit ćeš, ako ne, otiće kombi za dola i gotovo. Reći ću li dovedu na adres. I gotovo, nema toga. Znaš, ako ja sam imao nešto, onda nešto mora biti. To je on. Vratit ću se ja taman dok ova uzme mjere, dok mi financije riješimo. I to sve, i to je to. To je tako, ja ne znam šta da je. Ko da je neko bacio nekakvu drogu iz zraka. Da su ljudi pošizili. Ljudi samo kad se ne počne pola. Ne, to je to. E, Bože. I sad ti budi pozitivan. Hoćeš biti pozitivan, ne možeš biti, nego to je to, to smo mi kupili, dobro. Ako kaže direktorica, onda će i dolje na video napisati da je bilo, da će im screenshotat poruku tak da vidi javnost. Mislim, ružno, ali ružiš ono. Ne znam. Moraju se malo ono. Kako ona isto nije znala reći? Pa rekla je pod mikitom da je. Petnaest do dva. Samo okolo na okolo gledamo. Ja ne znam. Pa vidiš. Ja danas zahranit maloga. Pa vala će baka, kupit ćemo banane negdje. I mjesec se bavimo sa malim, mi tu zjake prodajemo. A trebali smo mi, kad smo završili sa sanom, vratiti se doma, odnijeti to u frižder i na ovo. A ne možeš, mi malog smo vidjeli na 15 minuta i otišli, ne mora skoro cijelo popodne. Stvarno ono, ali mislim. Ne bi začudio dok mali malo raste, kaže, pa ja sam petež bio kod bake. Kod bake, a vi ste bagulja. Ono, ja ne znam što. I onda mi svaka neka čudakinja javi putem YouTube-a, pa vi malog navlačite, pa mi malo golo, pa mi malo ono. Što hoćeš od nas? Ja sam petež bio kod bake, vi ste stalno negdje bili ono. Da. A radili niste. Da. Ne radite ni jedno ni drugo, da. A stalno ste odsutni od mene. Ha, jasno, to je logično. Znači, dijete, da bude razumjela, postaviti pitanje. Aha. Ja se sjećam da ste vi, koliko se mogu sjećati, sjećam se da ste vi stalno bauljali negdje. Da. Hodali ko muhe bez glave, po gradu. A mene ostavljali kod glavu. Ja se najviše sjećam bake nego vas. I sad se čudite zašto se tako ponašam prema vama. Mislim, da ćete biti potpuno iskreni.
jeđu baš, da. Upravo pravilno pričaš. Na kralju. Ćemo mu ispati potpuni stranci, već ćeš pokostati. Da. Ja ne znam šta bi čovjek više rekao. Varno. Ali ono... No, i onda se... Danas zlatarni tigri. Tigri što... A, digli su i meni. Ne, ja ću sad pljusniti. Ja ću je sad pljusniti, pa nekaj bude krivo. Eto nas gledaj, ponovno zlatarni. Eto, dragi naši, vjenčani prsteni su gotovi. Riješeno sve. Papirologijom izmjerili smo sve. I to je to, ide gravura. Na prethodni nisu išli, na ova je išlo. Dobili smo ih opet na popustu. I... I to je super. Da. I to je to, još do sada s Ane idemo. Da, još da vidimo da se direktorica vratila. A ne znam, nešto. Ja sam kriv, ja sam te trebao odmah pobrati. I otići doma, odnijeti to i vratiti se na trg, pa ne živim u Mexico City. Pa dobro, da. I šta sad, sad ćemo se... Ne, sad idemo doma, drito. A onda ćemo vidjeti što i kako. Ili da idemo... Da idemo drito doma. I onda... Ne znam. Ili da... Dva i deset. Tri. Pa. Ili da to sve ostavimo kod mame. Pa ne znam, sad je 2-3. Dok dođemo doma 4. Kaj ćemo se odmoriti, skoro ništa. Da, ajmo tamo, da. A ništa, idemo kod nas, idemo kod mene doma. Tamo je mališa. Da. I onda ćemo... I onda ćemo s njim na guljak. Vratit se kod Sare po to. I... Ne znam. A sama je rekla u videu da ima poklon paket. I onda zatvorit video negdje, otić doma, to riješit. I to je to. Ali što nitamo, nijamo izgubili pola dana da... A znam, ribica, znam. Znam, nijek, žao mi je, ali... Ne, što, ja sam htjela se do 1.15, do 1 vratit doma. Da sad pa moram znam, po... Pa znam, nisam ništa rekao. I sad šta, dobro, ova je tako kako je, zato je valjda i dala toliki popust. Nije dala bez razloga, ali Bože moj. Užiš, zato je dala toliki popust i mora da je. Ali kužiš, malo mi je to onak... Da nije rekla kolegicama, čuj to i to, dok možda je ona i zato i htjela biti, ja je imala namjeru dati popust, to je pohvalno, ali onda mi možeš reći, čujte, ja sam u petak od dva i onda bi se prema tebi slago raspravljati. To je to, riješili bi... Ja, malo, malo grupova, nije što tvoje mamu mučimo, nije malo mučimo tako. Mali misli, doći će mama i tata po mene, ono... Da, a mi ono... Babuljamo po cijele dane, kužiš. A ti ćeš ti bebi malo objasniti da je to ispalo tako kako je ispalo. I zašto je ispalo, mislim. Ne znam, kada ti kažem. Da, to smo kupili od Sane, a ako nema direktorice, neki mi se sreće, malo oni će mi drugačije. Ne, moramo svaka. Hoćeš biti dobar, hoćeš... Napraviš im sliku, napraviš sve i onda... Ljudi, zatvaramo video, otvarit ćemo ga poslije same. Eto, dragi naši, paket je gotov. I to se ga nam ga pred nama stavili. Da.
Tako da, eto. Eto, moja supruga je bila nazočna nad tim paketom, ja nisam gledao, ja sam... To je većinom sve što u frižderu mora biti. Da. Više manje tih humusa i to. To mora u frižderu staviti jer bi se vani na suncu pokvarili sve. I zato, tako da su pred nama stavali. Da, mi idemo sad na tramvaj. Znači, najbrža linija je 17. Idemo na tramvaj. I tamo ti treba, siđemo i da. Odemo. Idemo sad. Mi zatvaramo, da. Mi ovaj, tu zatvaramo naš vlog. Da. I ponovo otvaramo danas u nekih... Pet? Pet, u... 17 sati, 00 minuta. Eto, ko kaže da nema videa od vas, ima, ali pozitiva. Yes! Šta je? Da. Znači još ponovit ćemo za vrijeme odlaska na godak. Da. Istećemo trafa i ništa ga nećemo. Pa zašto, ako bude lijepo vrijeme da i malo prošećemo. Pa dobro, da se već ispusti sunce. Da. Rano, da možemo. Da. No dobro, da. Mi ćemo tu sad na liniju 17. I to to. Eto više, čovjek je pao u nesvijest od vrućine. I to je to. Ljudeki moji dragi, šerajte, lajkajte. To je to, do sljedećeg videa, šerajte, lajkajte. To je to, pozdrav.